drugo dete po redu, prvo isto muško. Tako da, presrećni smo svi. Kako komentarišete gest Crvenog krsta da je danas u okviru svoje nedelje poklonio paketiće i mamama i bebama? Pa, jedno veliko hvala. Baš je divno da se neko setio nas, naših bebica, naših najmilih i svakako hvala još jednom poklonu. Da li planirate da još da proširite porodicu? Mladi ste. Vidit ćemo. To se nikad ne zna. Ne bi bilo vaše, ali za u nekoj bližoj budućnosti još ne. Kad dečak poraste? Ako bude seka, ne bi bilo vaše. Imamo dve pate. Zove se Kosta.